Za one koji to nisu znali, Paralija na grčkom znači plaža, a ova u Paraliji na internetu ima od najnegativnijih pa sve do najpozitivnijih komentara. Plaža u Paraliji je dugačka oko 6 km, a u pojedinim delovima široka i do 100 metara. Pesak na plaži je veoma sitan i izuzetno prijatan za hodanje bez obuće. Ulazak u vodu je u svim delovima plaže postepen i takođe sa sitnim peskom, a plićak traje i do 30 pa i 40 metara od ulaska u vodu. Samim tim je i voda nešto toplija nego na drugim plažama, pa uz čisto morsko dno možemo reći da je plaža idealna za najmlađe kupače. Iako je voda izuzetno čista, nećete imati takav utisak jer je uvek zamućena sitnim peskom, pa ćete imati utisak kao da se kupate u reci ili jezeru. Morska trava ili morske alge će gotovo uvek plivati oko vas, pa nisu retki ni snimci na internetu gde možete videti čitave gomile trave u plićaku. Iako ih za vreme naše posete nije bilo previše, nisu retki negativni komentari na temu prisutnosti meduza na ovoj plaži. I pored toga, ova plaža je izuzetno popularna, pa je u julu i avgustu gotovo nemoguće pronaći slobodno mesto u centralnim delovima plaže. Kako idete u levo od centra mesta, gužva se smanjuje, a neki kažu da je i voda čistija, odnosno manje zamućena kada se odaljite od gužve. S obzirom da je plaža veoma čista i odlično održavana, da ima spasioce, tuševe i kabine za presvlačenje, toalete i pristup za osobe sa invaliditetom,
Ne čudi što plaža u Paraliji već godinama opravdava dodeljenu plavu zastavu. Veliki deo plaže je u organizaciji beach barova sa različitom ponudom. Pa je nekoliko njih i izuzetno luksuzno. Ali između kafića ima i dosta slobodnog mesta za vaše suncobrane i peškire. Plaža nema prirodnu hladovinu. Na nekoliko mesta postoji mogućnost iznajmljivanja rekvizita za sportove na vodi. A ima i par terena za sportove na pesku. Nije da toga nema i na drugim plažama, ali na ovoj u Paraliji posebno puno ima prodavaca naočara, satova, narukvica i drugih suvenira, a na plaži ćete moći da koristite i usluge masaže, tetoviranja ili pletenja kika. Iskustvo kaže da posetioci Paralije retko obilaze druge plaže. Na kraju krajeva, ova je toliko velika da svaki dan možete da se kupate na drugom mestu. U skladu sa tim, i mi nismo obilazili druge plaže, ali ne svojom voljom, već zbog veoma loših vremenskih prilika. Spremali smo se da pored ove obiđemo i plažu Olympic Beacha, Neiporija i plažu Skotina, za koju mnogi kažu da je najlepša u ovom kraju, ali nam to očigledno ostaje za neku drugu priliku. Moj prvi susret sa Grčkom je bio baš ovde u Paraliji, 2011. godine. Iako sam se i tada odlično proveo, to nije bila ljubav na prvi pogled. Danas mi se Paralija kao mesto više sviđa. Vidjeli ste koliko vam sadržaja nudi, ali mi se čini da je i pored toga što je živeo u komšiluku, Poseidon mnogo lepše more dao nekim drugim delovima Grčke. Da li se slažete ili ne, pišite u komentarima. A ovde se završava prva ovogodišnja avantura kanala Hellas Heavens. Vidimo se uskoro iz nekog novog grčkog raja.